U neposrednoj blizini Doma zdravlja još jedna klinika, ali i klinika za odeću. Vlasnica je Nataša Milić, koja dugo godina već sarađuje sa našim sugrađanima po pitanju garderobe ovoga puta i hemijsko čišćenje, pranje, peglanje, sve ono što je neophodno da bismo izgledali čisto, uredno. Nataša, pre svega želim vam puno uspeha u poslu, a onda otkud ideja da se na ovaj način proširi delatnost? Pa pre svega hvala, dobro došli. Pa eto, ta ideja se radovezala sabim na tim, pošto se dugo godina bavim odećom, na neki način, skoro tri decenije, i sama neka priča kroz to šta bi još nešto moglo, to je proizašlo iz toga da jednostavno uz pomoć porodice krenemo u priču sa, da kažem, hemijskim čišćenjem. Krenulo je to kako je krenulo. Mislili smo da to malo onako nije baš, da je to malo laganija priča. Kad smo išli tu priču, videli smo da je to baš onako ozbiljan posao, odgovoran, ali nema nazad. Mislim, i samim tim smo došli, dokle smo došli, da krenemo sa još jednim proširenjem posla. Evo, kada kažemo klinika, pomislimo odmah na lečenje. Ovoga puta vi u svojoj klinici oporavljate garderobu. Jeste, baš zato, to je malo čudan naziv. Kad sam pomenula prvo naziv, malo su se ono, a onda prosto, eto, malo nešto drugačije. Neko mi je skoro rekao da je frik naziv, što mi se sviđa. I samim tim, verovatno, malo i ozvanja, pa onda i privuče pažnju na neki način. Tako da, i jeste, upravo to je bio cilj, da se na neki način oporavlja ili kako god prepravi, popravi, sredi, koliko god da jednostavno i po čistoći i po urednosti i da li je zakrpljeno, ušiveno, ništa god, da možemo to da izađemo mušterijama šta zahtevaju. Evo, krenuli ste krajem godine, svakako da je plan da se ostvari jedan dugoročan, pozitivan i kvalitetan odnos sa klijentima. Naravno, svako od nas je specifičan, svako od nas donosi garderobu i različitog kvaliteta i sa različitim potrebama da se na njoj nešto uradi, tako da osluškujete potrebe i potrošača i tržišta. Nama su svi klijenti isti, znači nema veze, svi su podjednako tretirani, kako bih rekla, tako da jednostavno što god da mislim, osluškujemo inače što se tiče i sa šivenjem, i trudit ćemo se da jednostavno izlazimo u susret u zavisnosti od potrebe naših klijenata. Evo, radeći u krojačkom salonu, vi ste se upoznali sa specifičnošću materijala, šta koji zahteva i kada je pranje, peglanje u pitanju, a pre svega hemijsko čišćenje, jer često nam se dešava da sami kada napravim neku mrlju ili fleku pokušamo da očistimo, ispadne kao nemoguća misija. Pa naravno, jednostavno osnov hemijskog čišćenja je poznavanje materijala, to je, boga mi, dobar 50% već maltene završenog posla. Samim tim zato sam se i nadovezala, zato što sam imala već malo olakšano stvari, zato što ja što poznajemo materijal, tako da, materijali su različiti, pogotovo što se dešava i da jedno piše na etiketi, a nije, i da su sad sastavljaju i različite vrste materijala na jednoj jakni, šta god, i više vrsta materijala, pa onda prosto to je malo i zahtevnije. I eto, gledamo, mislim, još uvek mi naravno i na početku smo i učimo se, imamo i pomoć naših saradnika i prijatelja, što je najbitnije, gde su tu za nas i danas su tu došli, tako da uz pomoć prijatelja i prosto ljudi koji mogu da nam pomognu, mi jednostavno gledamo da izađemo u susret. Naravno, verovatno bit će i grešaka, i grešimo, ko radi taj greši, učimo se, gledat ćemo da to jednostavno svedemo na neki prosto minimum. Svima je interesu, naravno, prvo meni i naravno ne zbog mene, prosto zbog mušterija, da svi budu zadovoljni. Da li postoji nešto nemoguće što ne možete da skinete sa tkanine, sa kože? Naravno da ima, to je u principu može da bude lepak, tako te neki malo materijal što se tiče da, prosto kad uđe u tkaninu, i nemoguće su stvari koje stoje dugo, te neke žute mrlje, što bi mi rekli, ostajanja, to je vrlo malo verovatnoća da se sredi. Pokušamo uz dogovor klijenata, pa sad neko to hoće da se proba, ako uspe, uspe, ako ne, ali to je sve uz dogovor za klijentom.
I ima tako neke stvari koje jednostavno ne mogu da se, prosto ne smeju da se, mislim, da se tretiraju, da pre toga dobro utvrdimo da li to može ili ne može, pa smo eto tako i odradimo. Kada se kaže ekohemijsko čišćenje, vi imate najsavremenije ekološke mašine, šta to podrazumeva? Pa to podrazumeva da jednostavno ne koristimo hemikalije, koristimo preparate koji su, kako bih rekla, na ekobazi. Naše mašine su zadnja, kako da kažem, generacija mašina koja jednostavno sama dozira svoj, kako da kažem, prašak ili što god već da ima, tako da mi jednostavno samo po materijalima procenimo šta i kako i one same doziraju svoje deterđente, omišivače i šta još. Bukvalno to je, kako bih rekla, oni nisu antialergijski, su koristimo te vrste praškova, tako da prosto ljudi mogu da nema alergije, nema ništa. Mislim, oni su manje radikalniji nego klasično hemijsko, tako da se manji rizik od nekih štete, od nekih, kako bih rekla, tako da je ono, i prosto sva hemija, da kažem, hemija nije hemija, nego preparati su na bazi, na prirodnoj bazi, tako da zato to i jeste tako ekohemijsko, da kažem, čišćenje. U svojoj profesiji kao krojačica, evo, 30 godina ste praktično, upoznavali ste se sa kvalitetom garderobe tada, kvalitetom danas, koliko, a zapravo svako ko donese nešto, taj komad odeće ima za njega određenu ne samo materijalnu, već i ličnu vrednost, koliko je danas teško udovoljiti i sačuvati garderobu s obzirom na kvalitet? Pa jeste, s obzirom što sam baš malo prepomenula da više materijali nisu kao što su bili. Ranije je bilo, imalo 20, 30, 40 vrsta nekog materijala i ako to piše, to jeste taj materijal. Danas je mešavina svega i svačega i onda prosto moramo da procenimo. Mi jedino što imamo tu sreću, što prosto možemo da vidimo prvo i uz pomoć, mogu da ga otvorim ili da ga oparam ili da vidim nešto prosto kako to reaguje, da prosto proverimo šta je i sa unutrašnje strane, da li bi to nešto smeli da ovo, činjenica da je danas mnogo lošiji kvalitet više nego što je bilo pre 20 i 30 godina, tako da... Evo, pomenuli ste, osluškujete tržište, što znači da ste otvoreni za saradnju i sa pružaocima usluga kada je turizam u pitanju, kada su restorani u pitanju, naravno nezaobilazan deo upravo taj krojački, što ovde mogu kompletno da obnove sve bez obzira o kom delu i o kojim materijalima reči. Da, upravo tako. Kod nas inače i ranije se moglo, znači, iako se nešto i cepalo i da se ušije, da se zakrpi, ako se oparalo ili bilo šta, samim tim, posle toga, ako se to odradi, donese se i na pranje i na peglanje, tako da dešava se naravno da je pri pranju nešto, neki pukne neki končić, samim tim odmah i to može da se reši, ne mora da se nosi na neko drugo mesto, neke stvari što je normalno, što se i dešava, što je to. Tako da, da, radimo i sa pansionima, dolaze nam iz penzionera i tako, znači mnoge jednostavno se povećavaju naši klijenti što se tiče, imamo naravno i valjak, znači radimo i zavese, radimo drapere, stolnjake, posteljinu, tako da ima, radimo što je nešto novo, malo neobično, to je obuća koje smo prosto osluškivali da ima potrebe za tim, probali smo sa tim i ispostavilo se da je stvarno bum. Tako da, eto, baš mušterije su baš i zadovoljne i samim tim, eto, to se, zadovoljni smo što ovo što i donose, što imate poverenja u nas, tako da smo... Evo, na početku rada ste obezbedili i popuste? Jesmo, da, 30% ima do kraja meseca, danas, jedini dan danas je 40% bio popust, eto ko je uspe da dođe, inače do kraja januara je 30%, eto čisto zbog otvaranja i zbog svega da eto izađemo, na neki način naravno i privučemo mušterije i nadam se da će prvenstveno da ih privučemo kvalitetom, pa sve ostalo.